najviše u životu postidela, dakle nije ovaj trenutak? Pa uglavnom se postidim, što kažu, ono, transfer blama, kad vidim nečiju glupost, znaš. To se uglavnom dešava, u posljednje vreme to često, zato što neki dan sam rekla da ću sve sa Instagrama da pobrišem, da počet ću da pratim samo pse, mačke, životi, one bebe, znaš, po rođenju kad ih slikaju, one lepe fotografije, znaš, kad ih stave u kupus, to ću, ali majke mi, zato što je sve postalo toliko degutantno i toliko glupo i besmisleno, sve više toliko neki laži, fol i neka... Baš to, nekad me, vrlo često me u stvari sram onoga što gledam, što vidim, što čujem, što, da li što se tiče muzike, da li što se tiče žena i nekih gluposti, tako da ili ću da obrišem skroz društvene mreže, neka neko drugi se pozabavi tim umjesto mene, kad treba neka reklame, nešto, i dođem često u iskušenje. Pa što vam treba najviše sam nekako bave se tom muzikom, da nije vaš muzika, opet dođu bez veša ili u nekoj provokativnoj haljini, misle da je scenski nastup samo igraju, da kažem, mešaju, da ne pevaju? Pa, u posljednje vreme definitivno muzika više nije samo muzika. Prosto trend se promenio. Ne moramo ga svi pratiti. Sam biraš put kojim ćeš ići i put kojim želiš da ti karijera ide. Ja želim, na primer, da za 30 godina, 40, možda i kad me ne bude bilo, kad krene neka pesma na radio stanici, ako ih tad bude bilo, da moja ćerka bude ponosna na mene. Smisao mog posla i bavljenja muzikom je jedna bezgranična ljubav prema istoj. Obožavam ljude sa kojima radim i zaista me taj posao čini srećnom. Odavno sam prestala da brojim preglede. Zapravo to nikad nisam ni radila. Bili su drugi koji su radili umjesto mene, pa kao jave šta se dešava, ko je šta napisao, kako je komentarisao. Prestala da brojim novac, da brojim... Pamtim da li smo jeli neke dobre ćevape, da li je bio neko fin tu, da li smo upoznali neke dobre ljude, da li smo se negde smejali onako baš, kako ti kažemo, onako i iz srca. Ali svaka čast svakome ko na brz način, za kratko vreme, napravi, da kažem... za kratko vreme napravi bum i što se tiče estrade i što se tiče punjenja klubova i dobrih pesama, mislim dobrih slušanih pesama, novca. Vreme je ludo, brzo i sve što zgrabiš zaista je dobro. E sad, samo je bitno sad da li uveče ti kad legneš u krevet, da li je to u stvari bila poenta tvog bavljenja muzikom ili nije. Ima svega danas, ima to što ti kažeš, obuku se pa samo đuskaju. Nekog, većina danas gleda da kažem da uklopi taj scenski nastup i muziku. Morate biti totalno mega giga profi igrač da biste mogli i da pevate i da igrate ceo nastup. Mislim, to mogu samo onako ljudi koji se onako i bave sportom i koji baš rade na tome. Ako igrate, trudite se da bacite akcenat na to, nema ništa od pevanja. E sad opet kažem, zavisi sve šta. Vidim da je, na primjer, Tea je sklopila upravo to što ti kažeš, ples i igru. Vidim da jako dobro radi. Pesme su joj slušane, album joj je, što bi mladi rekli, pocepao. Nastupi su posjećeni. Ona je lepa, mlada, zgodna, dobro pleše, sve ona to fino uklopila. Tako da sve to može, ali stvarno ne treba preterivati ni u čemu. Mislim, ako niste prosto rođeni za to, ne znam koliko sad to ima smisla nešto forsirati. I opet kažem, zavisi sve čime se konkretno bavite. Šta vam je cilj? Meni je cilj da, ono što sam rekla i malo pre vašim kolegama, da, eto, ako Bog da, možda i sa 50-60 odradim neku proslavu, neku svadbu, dođem na pola sata, sat vremena i odem svoj kući srećna jer sam pevala, jer prosto od toga živim ovde, ne mislim na financije.